Pozdrav ljudi, dobrodošli i evo je četvrta epizoda Far Cry, da, četvrta, nije, nego jeste. I u ovom gameplayu će danas u ovom gameplayu će da se zezamo i malo ću da prikupljam ove biljčice za moje lečenje. Tako da, nemojte da mi pišete u komentarima snimaš to, šta me briga, nemam šta da snimam, eto. Far Cry mi je za sad najbolji i sad idemo da vatamo veprove, ne one, mrtav vepar. Oooo! Komodo zmajevi! Nisam vas se nadao. Au, za malo da ne. Crkni, brate. Dalje, moguće, nemam više metkiće. Da te uzmem ja skin. Trebit će se. Kako sam mogao ovdje da nađem komodu zmaja? Nerealno, ali ne to. Travel. Travel. Da tu. Sada idemo da hvatamo tapira. Da, tapira. I moram da uzmem 2 oružja, inače ima da me ubiju. Equip. Ne, taj ću da stavim, aj bolje. Tako. Čekam te na Božić. Kad dođe Božić, ubit ću te. A ovog majmuna ću da sredim. Ali ne mogu, a? Ovo je bličica. Ali da mogu nešto da craftujem. Aha, moram nađem gold. Traži koze. Ne. Tražit ćemo tapira. A koze nigde ne mogu da naći, dakle naći ću ih. Kada je tako. Da li će mi se posrećiti da nađem koze ili ne? Daj Bože da hoće. To su mi papiri. Ja trebam njih da naćem. Au, malo teži zadatak. Tapirčići. Oh fuck. Puške. Opa. I 27 dolarčića. Evo su tapiri.
O ne. A samo sam te da uzmem tapirčiće. Uzmem skin i beži bre. Up. Fast travel. Alright. Pobegli smo im. Nisam htio da se punjišvaram sa njima. Zato što sam mogao da crknem. Ajde dobro. Crafted. Aha, evo. Da, ovo mogu da napravim. Gold moram da nađem. Pa koza. Idemo mi ipak da osvojimo neki radio taver koji nam u blizini vidne. A najbliži nam je ovaj. Na radio taver. Stavamo ja da uzmem vozilko. Uj! Evo ga, ne škapaš. Ne vozio. Ne. Dobro. Jednako bi trebao ovdje brže bi stigao. Fast travel. To sam trebao odmah, nego ja sam glup. Evo sam ovdje, a trebam ovdje izaći. I sada idemo. Uj! Drži se prije! Idemo u buđake. Idemo u buđake. Evo vidi dalje. Sada se protinjemo po ovuku grabinama. I teško se snalazimo. Jedno ga tigar. Opa, kam? Šta je tu? O, brate, crkni! Uzimaj to brži, beži! Izvinite ako sam ovakva kukavica, ali ljudi... Morao sam. Ovo je bilo pitanje život mene ili krzno tigra. Naravno ovako kad im kibnete neće. Tu sad nemam vozio. Naravno. Dobro je što imaju dva, inače bi se ubio. I više ne smijem da ovako kidišem kući jer bi bilo loše. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Piči mile, kroz livadu, piči mile. Opa! Drž se prija! Niha, bebe. Ej! Super miljenik.
ću pobeći. Fake guy! Noob. Ćao. A ovo je bio tragičan fight. Nadam se da neće opet da naletim na njih. Ali ja, pošto sam vaksuz, da, neću. Sad meni malo rizično odmah da uskačem. Ja, vidi pigija. Pa gdje si, mali? Ti me skinem. Idem kući da te pečem, bre. Dobro, ovdje ima potić. Brate, da je on. Idem da se nahodam. Trči malo, skidaj samo, meri šta ti je ostalo. Ako ne izmeriš šta ti je ostalo, idu pajkani pa te vide i ubijete. Za malo da me vide. Upuši me! Napade me, govno! Leči se, debilčino! Napada me, koka! Super, nema municiju. Bravo, Andrija. Dominiraš. Pa ja ne mogu ništa. Bar su jaki. Ja moram da idem neki drugi radio tower da osvojim. Brate. Ovo je pogibio. Klasična pogibija. Vidimo koji u blizini radio tower postoji. Ajde, taj će. Ajde, možemo odavde da se teleportujemo. To bi se reklo. Okej. Sad se teleportiškamo. I ja. Ajde. Ali meni treba neki drastičan prijevoz. Opa! Bravo. Super, imamo i kolca. I da, nisam kupio municiju, to je baš genijalno. Dobro, sad idemo vratiti.
Ha, baby. Ja se udaljavam od cilja. U suprotnom smeru. Tako ništa ne vidiš. Ajde, popni se. Možeš ti to! Možeš ti to! Ja ne bih to. Mogu ja ovo! Mogu ja ovo! Pitanje, a ovo ne mogu. Crko. Da. Preživio sam. Jako sam se klizao ko babetina. To su i neprijatelji. Amuniciju. Ajde da nekako. Pličak. Ako jedino mogu nekog da zaplašim, nosim kalaš, ja. Cool, brate, ovo je stvarno cool. Oni su ovdje, ja nemam prolaza, nemam ni municiju. Ali provuku sam se. Brate, kao da sad je mogu ladno da poginem. Držite mi palčeve. Ovdje se gine. Ako su opakani. Super, ajmo s ovdje se sastaviti. Kao i nad, znači, kao i nad. Držite mi palčeve, držite mi palčeve. Idi ih napadni. Sada ovdje moram da se krijem. Jao, da li ima gore? Šta će da mi se desi još? Prvo ne mogu da prođem od ovih. Sad i kojoti i vukovi šta su već ovdje. Udri. Jedu. Sad su vi ovdje. Idite pomagati. Ovo je bilo sve. Vidi se. Jaki se. Bite se. Au, brate, sad su oni ovdje. Beži!
Ljudi, ovo nije moguće, bre. Stanite da se smestim. Sad sam ugrožen. Trebam da stignem do tog radio towera. Bez oružja ja sam nemoćan. Ali mrak, što je sad zajebano više. Sada mi se pojavi neki tigar nešto. Pa da crknem. To bi baš bilo lepo. Ali pravite pametne poteze kad igrate Far Cry. Tako sam blizu, a tako sam daleko. Ali da neće ništa loše da mi se desi sad. Nemoj, molim te. Ovdje. Plašim se. It's amazing. I stigli smo. I evo ga. Ključali smo i ovaj radio tower. Nekako smo uspjeli. Nemojte da me pitate kako. Ovo je bila drastična epizoda. I to bi bilo, ljudi, sve za ovu epizodu. Mi se vidimo sljedeći put. Ćao! Ćao!